Bratislav Gašić ne može da ostane ministar odbrane posle ovakvih uvreda izrečenih na račun jedne žene, a time su povređene sve žene. Pa kakva će to vlada biti, molim vas, u kojoj smo nas dvojica ministri? Pa dajte, čoveče, pa nema da traje ni tri meseca u vrh glave. Pa dovoljno. Dovoljno, ti ako radimo s punim kapacitetom, to će da bude više nego dovoljno. Zašto? Pa da se obogatimo. Pa ja sam to znao. Šta će sada bude? Šta će propadne Srbije? To je katastrofa. Sedi, sine, jedi. Neka se najede, jer s ovu zemlju je gotovo. A što se raduju? Ne. Raduju se, napolju skaču, pevaju, igraju. Ne znaju još tam ko su. Još ne znaju šta i čeka. Pa bre, mi živimo u lopovsku zemlju, rađe. Ovo neće izađe na dobro.